Poludit ću, ja ću poludit. Kaj, nisi ti već odavno luda? Ček, znam, posvađala si se s Maksom. Ne, nisam, na vašu žalost. Ma daj, molim te, ja ne bi bila ni žalostna ni radosna. Taj Maks uopće nije moj tip. Nisi ni ti njegov. Neću ti ni reći kaj je sve rekao za tebe. No, baš mi briga. A meni je Maksić baš super komad. Maks. Zove se Maks. Nijem kućni ljubimac da mu tepaš. Ja, dobro. Evo, sorry. Onda ovak. Maks ima dobro tijelo. Otkud ti znaš kako tijelo ima on? Pa, Angie, hello, kad je bio ovdje, kad sam ja slučajno ušla u kupovnicu dok sam tuširao. I onda kad sam... Znaš kaj, prestani, ne želim dalje ni znat. Dobro, kaj si ti nabrijana, Nisam nabrijana, nego sam učajna. Očajna, zašto? Ma Maks je divan i pametan, uspješan i ima love. Čekaj, to da ima love, to si ti trebala staviti na prvo mjesto, jel? Dobro. Ima love, pametan je, zgodan. Prekini se hvalit. Ali ima jednu manu. Ma nemoguće. Ima 1.000.000 tetovaža po cijelom tijelu. Zamisli, ljubili smo se, ja sam tražila dijelić, mali komadićak tijela di nema tih tetovaža. Ne znam, meni je to odvratno. Ja mrzim tetovaže. Meni je okej. Viki, on ih ima 1.000.000. Pa dobro, di mu stane 1.000.000 tetovaža na tijelu? Uglavnom, najgore od svega što mu je sutra rođendan. Aha, i kaj ćeš mu kupiti? Tetovažu. A di ću ju stavit? Ja ću je stavit. Za njega. To je njegova želja. Jura, ne kužim, šta je to s tobom danas, a? A više ova piva pije tebe nego ti nju. Šta si se možda posvađao s Lili? A jesam, pa normalno sam se posvađao, pa to mi je redovno stanje. Gle, ne brine me Lili, brine me neke drugo. Pa dobro, šta te brine? Anđa. Vidio sam je u gradu s nekakvim sumnjivim tipom, ne? Znaš da živi samo u gradu, a ne bi htjela da joj se neke dogodi. Ona je dobra cura, Ferdo. Ona je studentica. Pa dobro, šta, problem je u tome što ima dečka? Ma da, ona nema bilo kakvog dečka, Ferdo. Znaš kaj, cijeli je stetoviran nekakav ovdje. Pa dobro, mislim, danas je to normalno, ne? Reci mi, ko danas nema tetovažu? Kaj, ko nema? Pa nemam ja. Da, pa kaj ti imaš? Pa nemam ni ja. A pa. Pa znaš, ja sam htio imati inače tetovažu, htio sam se tetovirati, ali nisam. No da. A ja, znaš kaj, sjećam se. Ma ja sam se zapravo htjeli tetovirati, ali dok sam bil mlad sam bil. Ja, i onda su ti tetovaže i neke značile. Ali znaš, kad sam se malo, skroz sam zaboravio, zakaj sam se ja zapravo htjeli tetovirati. Jo, pa znaš ga, ja sam se htjeli tetovirati, volim Suzanu. Ili ono srce koja unutra, fino, Suzi plus Ferdo. Ma da. Je. Pa daj mi reći kaj bi ja danas s tim, a? Pusti, pa to, stari moj, pa to bi danas bilo nezgodno. To ne vreš, ko? Ne. Bog društvo. Jesam ja u rundi. Komica, jesi, evo vidiš da se Jura muči. Hvala. Čuj, Koma, spominjemo se o ovim tetovažama, ne? Tetovaže? Dečki, pa to je gala. Ja već 30 let imam tetovažu. Nemoj. Je? Pa nikad nisam vidio. A kaj ima? Imam jednoga maloga pingvinčeka. Zapravo, što sam dupinček, ali se ovaj tetovirač zbunil pa mi je pravil dupinček. Što sam reći pingvinčeka. I kaj sad onda imaš? Dupingvinčeka? Kaj? Ej, Maks, vidjela sam prekrasnu košulju koja bi ti izvrsno stajala. Mogu ti je kupiti za rođendan? Ali košulju uvijek kupujem sam. Pa dobro. Ti izaberi, a ja ću je platiti. Može tako? A kako će onda biti iznenađenje? Da, upravo si. Niš od košulje. Mogla bi ti kupiti teniski reket. Ali ne volim tenis. Nogometnu loptu. Ne igram nogomet. Ali svi vole nogomet. Pa ja volim nogomet, ali ga ne igram. Ne treba mi loptu. A parfem? Parfem? Kakav parfem? Pa ne znam, neki muški. Ne oštovita si. Ma daj, uvek sam bila maštovita. Aha, samo si zaboravila maštu kad si izlazila iz stana. Aha. Moraš biti kokoš. Moraš biti kreativan. Moraš mi dati dio sebe. A mogu ti pokloniti pramen svoje kose? Znaš šta, da sam uzimao pramen kose svake cure s kojom sam bio, da sad imamo dućan sa perikama. Pa dobro, da. Ma misli ti što hoćeš, ali ja mislim da se Angie previše trudi oko tog debila Maksa. Joj, dobro, ko mi govori? Pa ti bar Andreju ispunjavaš sve želje. Da, Andrej bar ima pametne želje. Dobro, o ukusima se ne raspravlja.
Dobro, okej, o ukusima ne raspravlja se, naravno. Mi imamo različite ukuse, ali mislim, ja nikad ne bi pristala na takvu neku idiotariju. A vidiš, ja bi pristala na sve, a ne tražim ništa. Dobro, volim kad mi plaćaju skupe večere, kad mi kupuju razne stvarčice, vode na izlete i tako. Ne, oj, Viki, znam ja to, ali moraju postojati nekakve granice. A nema u ljubavi granice. Da, kao ni u gluposti. Viki, molim te, ajde, reci mi, šta Anđa dobiva time ako se tetovira? Dobiva tetovažu. Da, dobiva tetovažu koju će gledati i mrzi do kraja života. Pa dobro, uvijek to mjesto može prekriti flasterom. Jako pametno, jako pametno. Mislim, ti normalno moramo nekako Anđu odgovoriti od te gluposti. Vidim ja o čem se ovdje radi. Ti njoj želiš uništiti vezu. Ne. Ja ne kužim zakaj se toliko opireš tetoviranjem. Ma ne opiraj se, pa to je meni super. Onda? Pa znaš ono, što ako jednog dana želiš biti uspješan čovjek? Ali ja jesam uspješan čovjek. Ma da, znaš, ali ono uspjeti u poslu. Ali ja sam uspio poslu. Pa ja ne znam kako tvoji partneri reagiraju na to. Moj partner misle na posao, ne gledaju mene. Ma znaš, ja ti mrzim igle. Ja sam ti u stvari alergična na uvod igle. Ma, to je. Stvarno, kako to izgleda? Šta? Grozno. Ti sva pozelenim ti ovoga žuto mi je sve nutra i ovako mi sve guši. Likovi ovak sve i sam se ovako kočevi. Užas. O, Sanja, nisam te očekivala. Što je bilo? Ma znaš, muči me jedna stvar. Ajde, sjedni. A, jel smetam? Ma, moraš biti brza, ne smiješ se ustručavati jer čekam pacijente. Nadam se da neće kasniti jer mrzim kad kasni. Pa ovako, mislim, ja ću biti brza. Samo me zanima tvoje mišljenje o jednoj... Ajde, slušam, ajde više. Dakle, ovako. Treba li muškarcu kojeg voliš ispunjavati želje? Mislim, sve želje. Apsolutno. Gle, dobro je da on misli da mu ti ispunjava želju, a ti ćeš i onako napraviti kako ti hoćeš. I nije loše da mu malo napušeš ego. Jel? Aha. O, pa ja sam očekivala potpuno drugačiji odgovor. Muškarci su ti gori nego djeca. Evo ga. Ako mu slučajno ključeve od auta staviš u drugu ladicu, neće ih naći. Ako mu kažeš gdje su mu čarape, neće ih naći. Ako u friđu slučajno nema pive, pada u depresiju. A ako se u gradu zadržiš cijeli dan, umire od gladi. Dobro. Grad glad. Da. Pa da, izgleda... Pivu. Depra. Depra jesam. Pa izgleda da je Anđa ipak bila u pravu. Da, kakve sad veze ima Anđa? Ma ja, Anđa se u stvari želi tetovirati zbog svog dečka. Ali u stvari ona to ne želi zato što... Ma ne, u stvari on želi, ali ona ne želi zato jer se nje to gadi i... Ko se sad želi tetovirati? Pa, Anđa se ne želi tetovirati, ali njezin dečko želi da se ona tetovira. Pa nek se tetovira, pa što, to je baš slatko. Pa je? A što će staviti? Pa ne znam. Nek stavi nešto malo, znaš, to ti je najbolje, zato što poslije kad se koža rastegne, znaš, kužiš. Da, priznajem. Izgleda je problem ipak u meni. Idem, Bela. Ajde, bok. Ajde, bok. Ma vidi nje, molim te kako se samo unijela u peglu. Kaj imaš novu haljinu? Nisam te još vidjela u njoj. Aha, ali nije to sve što je novo na meni. Joj, operirala si usne. Ne. Ajme, tetovirala si se. Pokaži. Molim, tetovaže, daj da vidimo, pokaži. Ne, može najprije Max mora vidjeti. Dobro, i kak je bilo na tetoviranju? Super. Glupo sam sama sebi što sam se opirala. Mislim, stvarno... Što to radiš? Pa, tu je, znaš da je jako je prašnjavo, baš sam odlučio malo, trebalo bi pobrisati, usisati i tak malo da... Moramo razgovarati. A ništa, evo me, slušam. Ti opet na sva zvona vješaš našu vezu. Ja kunem ti se da sam ja s tim prestao, evo. A zašto mene onda moj pacijent ispituje o tebi i o našoj vezi? Pa ja ne znam, možda je to nešto još od ono kad sam ja zadnji put ili od onoga ranije, mislim, ali Bela, evo, ja kunem ti se da sam s tim prestao, evo, stvarno.
A dobro, prestao si. Znaš, jutro sam srela poštara. Da, i? Ništa, pogledao me kad sam izlazila iz stana i nešto sebi promrmljao. Ja sam se osjećala odvratno. Mislim, gledaj, ja ne znam šta ti sad to smeta toliko. Mislim, šta te uopće smetaju ti nečiji komentari, a? Ferdo, pa to je poštar. Pa dobro, mislim, ali to je njihov posao, jel? Da prenose te informacije. Još ću samo reći, babički su poštari glavni izvor informacije. Znam ja, ako zna poštar, zna i cijela zgrada. A ja jednostavno ne želim da se priča ni o meni, ni o nama. Dobro, evo, oprosti. Kunem ti se, zadnji put je, nikad više neću, mislim. Nema šanse. Daj mi reci, mislim, jel se ti možda sramiš ove naše veze? Ma ne, ja samo ne želim priče. Evo, ovo je bio zadnji put da sam se zacrvenila. Sljedeći put ću se svađati. Ma, Bela. Hodi k meni. Pa znaš, evo, stvarno obećajem ti zadnji put. Ja i dalje mislim da za tetovažu moraš imati dobar razlog. A Angie, ti to nemaš. Mislim, Andrej to nikad ne bi od mene tražio. Da, kad je Andrej šonjo. Ne možete tako pričati o mom dečku. Ma nemoj. A kak ti pričaš o mom dečku? Pa, gle, ja mislim da on tebe stvarno voli da to ne bi tražio od tebe. Joj, cure, ja bi se isto tetovirala, ali niko to ne traži od mene. Gle, meni je stalo do Maksa i napravit ću sve što treba da ostanem s njim. A srce, a kajak te bude tražio da promijeniš spol, onda ćeš biti anđelko. Ma daj, zakaj bi tražio od mene da promijenim spol? Sanja mi je rekla da se Anđe želi tetovirati. A šta ti kažeš na to? Pa meni je to baš super. Ja bi bila sretna da se neko tetovirao za mene. Pa to je lijepo, ali šta s tetovažom onda poslije kad veza pukne? A šta ako. Kad bi tako razmišljali, onda niko nikad ništa ne bi napravio. Ljudi se ne bi ženili jer bi razmišljali šta ako se razvedu, ne bi izlazili van na ulicu. Treba biti opušten i vjerovati. A u što ti vjeruješ? Ništa. Ništa? A u nas? A u nas? U nas vjerujem. Inače ne bi bila ovdje. Da, imaš pravo. Treba zapravo biti opušten, jel? A viš, mene su u životu muškarci prosili, ali niko nikad nije nešto tako napravio za mene. Znači, nisi se udala zato jer nitko nije tetovirao Bela na ruci. A dobro, nije sad to baš razlog, ali možda bi malo bolje razmislila. Da, i ne mora biti uopće na ruci. Pa daj, koma, požuri, imam važan poslovni sastanak, ej. Ne mrem brže. Pa još jučer sam ti rekao da me opeglaš tu košulju. Jučer nije bilo struje. Cijeli dan nije bilo struje, a? Nije bilo struje dok sam ja imao inspiraciju za peglanje. Kad je struja došla, mene volja prošla. Pa da. Evo ti ga, aj daj ne smizdri, nije to ništa. Kako nije, Česi? Ne brini ništa, ne brini, pogledaj ovo. Uvijek kad peglam nosim sa sobom ovu čudotvornu kremu za takve slučajeve. Daj. Peče, jel da peče, dobro. To je dobro da peče, vjeruj ko mi. Ajde. Stvarno si. Ajde. Daj mi 2 ljute. Bok, Jura. Bok, Fedo. Kaj, još si tu? Kaj još, opet, ne? A ti? Pa daj mi reci, gdje je Lili? Na tretmanu ljepota, ne? Ne podnosi da joj se gleda dok to radi. Gle, Ferdo, ljepota ti je proizvod, a proizvodnja nije za oči, ne? A viš, dok je ona tam, ja sam tu došao malo kasno, tako. Sad baš kad si Lili spomenu, znaš, daj mi reci, kak to da ti tretmani njoj niš ne pomažu, a? Pa stvarno si ništarija, pa kako možeš tako Lili, ne? Ma taj. Ma stvarno, ne? A ti, zakaj si se ti vratio? Muči me, stari moj Jura, znaš kak me to muči, čovječe. To tetoviranje, kužiš? No, kaj?
Kaj ti još uvijek misliš o tom? Stari moj, ja sam se odlučio stetovirat. Zbog Anđe? Pa kakve Anđe, Jura? A mislim sam da daš podršku, ne? Da, molim te, pa od svih ljudi na svijetu, ja sam zadnji kojeg bi Anđa tražila podršku. Okej, ti se baš fakat tetovirao. Odlučio sam, Jura, i to zbog ljubavi. Koje ljubavi? Prema Beli. Kaj dotle je došlo? Dotle je došlo, Jura. Znaš kaj, ja ću ti sad otvoriti svoje srce. Jura, ja sam u Belu zaljubljen. Znaš, i odlučio sam si šiknuti neku tetovažu. Ja znam da bi njoj jako drago bilo da ja to napravim. I to tetovažu koja će onda mene podsjećat na nju. Znaš? Ti boš je metni. Ne znam još, Jura, ne znam, kužiš, ali razmišljao sam neke onak, znaš, da si šiknem jednu anakondicu, znaš, i to da onak krene glavica, da bude tu na desnoj nadlaktici i onda ona krene, kužiš, prek desnog ramena, gore prek lopatice i onda se spušta i tu se pojavljuje, znaš, anakonda je zapravo bela i koja je skroz okolo naokolo, kao oko mene se obmotala, a repeh joj završi tu kod trtice, kužiš, kao bela, steže. Stežeš, znaš. Ti si čisti idiot. Sve me boli. I daj da vidim jel se slika promijenila. Pusti me na miru. Draga, ja stvarno mislim da trebaš ići doktoru. Pa kaj postoji doktor za tetovaže? Nema šanse da idem doktoru. Ne želim da likujete. Ma ne likujemo, nego se... Ma ne zanima me. Ne zanima me, proći će već. Glavno je da sam ja pobjedila strah od igle. Ma koji strah od igle? Ti nikad nisi imala strah od igle. Ne, ali tako mi je lakše. I samo znaš, opet ću se tetovirati. Ma samo naprijed. Kaj neko zvonio na vratima? Bok, Lili! Jure, jesam li ja tebi rekla da se ti smiješ vratiti? Jesam li? Ti ništa moje želje ne poštuješ, Jure moj. Meni u kakvog sam se čovjeka zaljubila. Ma, gle, Lili, došao sam ti reći neka jako važno, ne? Što je? Ferdo. Skroz je poludan. Ferdo? A što je bilo? Slušaj, znaš ti da je on opsjednut sa Belom? Ma nije, Jure, on poludio, on se zaljubija. I ti bi takav treba biti. Ma kakav? A zaljubljen? Kaj u Belu? Vidi. U mene. A to već jesam. A je, vidim. Mogu se sakati kod vas, klici me na ganju. U pomoć! Čudovi ste li je potrebno Moldavanac! Hvala Bogu. Slušaj, sad znamo kako ćemo ga se rišiti. Nego, znaš kaj je, Lili? Znaš ti da se Ferdo odlučio zbog Bele tetovirati? Ma daj. Da. Ja mislim da je to čista glupost. Ne. Kaj? Ne. Od svih glupih odluka, Jure moj, koje je on donija, a ja i ti znamo da ih je bilo puno. Ja. Ovo mu je najpametnija odluka. Ja mislim da bi se i ti treba tetovirat zbog mene. Ja? Mora, Lili, pa kaj tebi? Ja mislim... Eto vidiš, znači da me ne voliš. Ma Lili, pa volim te, znaš. Ne, vidim kako me voliš. Ne želiš me ženiti, ne želiš se stetovirati. Ti ne želiš, Jure, ništa što ja želim. Ej, di mi je mobitel, jer zva Maks? Nije. Nemate pojma koliko je ponosan na mene. Konačno imam pravu vezu. Da, a zaki te onda ne zove? Zato jer je na poslovnom sastanku. A neka me žulja tu. Angie, čime se on bavi? Radi u jednoj firmi. Aha, ali mislim, čime se bavi? Pa nemam pojma. Kaj je to bitno? Pa je, da. Pa meni je samo bitno da radi i da dobro zarađuje i... Samo to. Dobre. Meni je bitno da me dečko voli. Maks me voli. Inače ne bi tražio od mene da se tetoviram za njega. Pokušavam ga dobiti cijeli dan. Možda slavi rođendan. On nikad ne bi slavio rođendan bez mene, Sanja.
Ništa ne brini, vežbu Koma neka izmislio. Ma nema, gledajte. A Koma, pa ovo su dječje naljepnice, ne? Pa kaj im fali? Kaj im fali, kaj pa ne si, mislim, tetovirat, kaj znam, mislim, paju patka ili gusjenicu, mislim, kojiš? Evo. A kaj je to? Ovo je dupinček. Ovo pingvin? A joj, da, pingvinček, da, dupinček, uvijek ih brkam. Mislim, gledaj, Koma, meni treba neka tetovaža, neke ono kaj, baš ono kaj Lili hoće, ne? Kaj neke za nju. Znaš kaj, on je imal snjegulicu. Daj. Snjegulicu. Ma daj. I sad je nema. Gle, Koma, meni treba neke ono specifično kaj Lili voli, ne, za tetovirat. Dućan. A kakav dućan? Kaj ti je? Ne, naprimjer, kaj, ili love you, ne? Ili Lili u srcu. Ili, ono, Lili zauvijek, ne? Nemam toliko slova. Lili zauvijek. Nemaš. Čuj, ti meni nisi niš pomogao. Sve bu u redu. Koma bu tu već neka izrihtal, kojiš? Ej, lakše malo, pa nisi tornado. Bela, sad se spremi. Za što? Ha, za svog istetoviranog alfa mužjaka. Gledaj ovo sad, Ha? Šta? Pa to je lopta. Pa če daš to? Mislim... Pa Ferdo, zašto si to napravio? Šta, ne sviđa ti se, mislim? Šta, trebao sam staviti još koju tetovažu? Ne, jedna je više nego dovoljna. Pa dobro, onda reci, šta ovoga, mislim, ne sviđa ti se Čekaj, ovdje? daj da vidim još jednu. Evo. Isus. Ha? Čekaj, piše, ja biram tebe. Da. Piše ispod lopte, pa zašto lopta, Ferdo? Pa gledaj, mislim, nije to lopta, kužiš, nego tu ti susti, unutra su ti Pokemoni, kužiš. Da, oni su sad vrlo popularni. Gledaj, vlasnik Pokemona kaže Pikachu, znaš. I onda Pikachu izleti. Ja mislim da bu to okej. Pogreš, a? Je. Baš je dobro. Čuj, Koma, a kaj misliš da bu Lili volila ovog zmijoljupca, ha? Njega svi vole. Noja Lili, kaj ja delam sve za tebe. Koma, a ti znaš da ona nikad ni zadovoljna. Sad bu, veruj Komi. Tako, dobro. Šta to radite? Kakve su to igrice, a? Rok, niš, čekaj, volio bi tebe vidjet na mom mjestu ovak, ne? Ja ne želim biti na tvojom mjestu i prekinite s tim, čovječe. Koma, vidiš ti moju ruku, Koma? A tu? A je, vidim. Kakva je to mast što si mi ti dao da namažem, a? A to ti je čudotvorna Komina krema protiv opeklina. To je neko sranje koje mi je dodatno iziritiralo kožu, pa sam morao kod doktorice da mi ona to zamota, znaš. I nisam otišao na sastanak sa klijentom, posao mi je propao, platit ćeš mi to debelo, da znaš. Nemoj sad, pa nemoj. Ček, kako ti to kutija? Oj, to sam se ja samo posudil malo da juri. Je, zmijoljupca mi je stavio. Daj vam to. Ti ne znaš kakve ja imam planove s ovim. Pa čekaj, Grof, gled. Ma nije Koma kriv, Lili je kriva za sve. Jeli, Lili, Koma, ako ovako nastaviš, ja ću morat ključat stvari od tebe, da znaš. Ma daj, ne. Ništa, zabavite se vi, nastavite vi gdje ste stali, ja idem. Dobro. Bog. Ju, kako mi ide na živce Anđa s tim svojim tetovažama, ne u stvari, ide mi na živce s tim svojim ponašanjem. Maks ono, ljubav. Joj, daj Sanja, molim te, ja da imam dečka, ja bi si istetovirala njegovu facu tu na čelu. Aha, da, JMBG, jel, da ne bi bilo zabune. Pa JMBG ti je taj. Ti ne čitaš zakone. Lili! Čekaj, pa kaj ti mene ne čekaš s ručkom? Ma jeli, bilo mi je preteško. Dobro, ali glad ne pita. Nisam ja, Jure moj, bila toliko gladna koliko mi je bilo preteško. Isto kao što i tebi preteško sve za mene učiniti. Lili, pogledaj, imam jedno iznenađenje za tebe.
Čekaj, Jure moj. Ma čekaj. Ma nisi ti valjda istetovira za mene, a? Moglo bi se reći. Ma što se rugaš sa mnom, ne? Što si to stavlja na sebe? Zmijo ljubac i klaun. Ajme. Se to tebi ne sviđa, pogledaj. Ten, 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 ten. Kolet, samo to. Pa ne sviđa ti se, ha? Ovo izgleda kao da je dijete šarom. Pa dobro, malo je sad nautečeno. Aha, pa će s vremenom tetovaža postati veća. Tetoviranje je umjetnost. Kužiš, jednostavno, pa dobro da si nisi istetovirala leptirića. Pa dobro, htjela sam leptirića, ali nisam našla neke koje mi se sviđaju, pa... Znaš šta, daj izdrži samo još malo, samo da dobijemo okladu. Kakvu okladu? Pa kladio se tipom da ću te zbariti i da ćeš napraviti ono kaj ja hoću. Mislim još neke druge stvari, ali nije mi se dao. Pa, ali ja sam to tebi napravila za rođendan. Nije mi rođendan. Kako nije ti rođendan? Pa nije. Čekaj. Koja sam ja glupača. Ne, ovo je nemoguće, ne. Znaš šta, sutra se nalazim sa tim frendom. Daj molim te samo doći da vidite tetovažu. Ne, ovo se ne događa. Ne, ja ću poluditi. Ne, ovo se definitivno ne događa. Definitivno. Jel želiš da ostanem ili ja idem? Ma želim da se pokupiš i ne želim te više vidjeti, jel ti jasno? Okej, samo sutra dođi. Ma nema šanse. Onda ću svima reći kako si glupača. Slušaj, niko ne smije saznati za ovo, jel ti jasno? Nitko! Okej, onda dođi sutra. Dobro, sutra. Sad se tornjaj. Maksići, mogu ja sad unutra? Možeš. Hvala, kaj ste bili brzi. Pa gdje ste, mačići? Joj, grofe, molim te, pomozi mi. Imam grozan osip od tetovaže. Gle. Nemoj gledat. Grozno je za oči. Evo, ja se sad idem umiti da izbrišem tu groznu sliku ispred očiju. Što ti s rukom? Ma ništa, komino maslo. Kome te istukao? Ma jok, dao mi neku šugavu kremu, pa mi bukolna ruka. Nego, imam ti ja jednog frenda što se bavi tetovažama. Mogu ja pitati za savjet? Ma da, molim te, i pitaj ga odmah kak da skinem to ruglo. Jel? Što ja to čujem? Ma ne želim više čuti za Maksa. Nisam ja kao one njegove glupačice. Danas popodne ove tetovaže više neće biti. Jel? A kako to pa? Zar ne želiš ostaviti nekakvu uspomenu? Ma skužila sam da uopće ni nema love koliko je cijelo vrijeme pričao. I glup je. Uopće nemamo zajedničkih tema za razgovor. Bio mi je kratka za animaciju. No ništa onda. Nazovi Komu i zamoli ga da ti posudi ovu svoju čudotvornu kremu. Ma kakvo Komu, čovječe, njegova krema skida kožu, nema ničeg. Ma može, zovi Komu. Ne želim nikakvu uspomenu na Maksa.